hvala još jedan put Kirijako na svemu, hvala na velikoj podršci, moj veliki pozdrav bratskom grčkom narodu, u nadi da će 2024. godina biti velika godina zajedničkih uspeha i rasta u odnosima između Beograda i Atine. Želim vam sve najbolje, uvek ste dobrodošli. Ja se zahvalim svom kolegi, gospodinu Kristofu Stajkurasu, na sjajnim sastancima koje smo imali ova dva dana, gde smo dogovorili nekoliko zajedničkih projekata, pre svega izgradnju brze pruge koja treba da poveže Budimpeštu i Atinu.